Možemo da krenemo. Evo ovako, veliki pozdrav za sve vas koji ste došli da podržite ovako veliku stvar. Da pozdravim sve ljude iz organizacije Blogger Festa. Tako da ću danas ja i moje kolege pričati na ovoj jako bitnoj temi. Nasilje na internetu. Samo da malo uzmemo moment da se slušamo svi, šalim se. Danas ću pričati ja prvi, otvorit ću danas ovu veliku temu, tj. počet ću sa pričom o tome o mom nasilju na internetu, tj. koja sam ja nasilje na internetu preživeo i kako sam se izborio sa nasiljem. Tu su moje koleginice koje će kasnije pričati. Ja imam nekih 15 minuta, tako da neću dužiti, samo ću pre toga reći da ja sam Nikola Nikolić, poznati kao Johnny Pony na TikToku, tako da preko 2 godine sam u ovom poslu i mislim da imam kredibiliteta i mogu da pričam o ovako bitnim temama. E sad, kako je krenulo uopšte, kada sam se ja prvi put susreo sa nekim vidom nasilja, pogotovo na internetu, to je krenulo još u osnovnoj školi, tipa 7. i 8. razred, kada sam imao druga koji je krenuo da snima za YouTube. Tad YouTube uopšte nije bio toliko popularan, tek je krenula sve ta ekspanzija društvenih mreža i on je došao u školu i pokazao mi je da je krenuo da snima za YouTube i to je cela škola saznala. I to je bio takav haos u školi i meni je to oduševilo, recimo, kao da sam znao da se bavim društvenim mrežama, ali ostali su ga, nisu ga podržavali, znači gde god bi on prolazio, govorile bi evo ga ovaj YouTuber, on snima za TikTok, on se blamira, za YouTube, pardon, on se blamira i negde je on gubio tu motivaciju za snimanje i deca su nesvesno njega, deca su nesvesno njemu uništavali njegove snove koje je imao u 8. razredu, znači vezano za YouTube, ali su to radila deca nesvesno. A sada, kada je malo prošao neki period i kada mogu da govorim sada, pošto sam dugo na TikToku, ljudi svesno hoće da sabotiraju nekoga ko ima svoje snove i ko želi da se bavi nekim javnim poslom, u ovom slučaju to je za mene TikTok. I sad gledam baš kako je sve to krenulo, uporedio sam taj početak kada su mog druga sabotirali u 8. razredu kada je želeo da se bavi YouTube-om i sada. Samo hoću da kažem da je jako bitno što se tiče tog nasilja na internetu da budete spremni da ćete jednog dana doživjeti hejt, na bilo koji način. Nebitno da li ste influencer ili osoba koja radi neki posao koji nema veze sa javnim, ali jednog dana sa 16, 17, 20 godina vi ćete doživjeti hejt. E sad, jako bitna stvar je, to ću pričati, evo, suština ovoga je da vam pomognem i da vam kažem kako da se izborite sa hejtom, je da budete spremni na taj hejt, a kako ćete biti spremni na taj hejt, tako što ćete raditi na sebi. Kako ćete raditi na sebi, sada ću da objasnim. Kada sam ja kretao na TikTok i kada je prosto nisam ni znao kako se funkcioniše, da li će biti lako, teško, da li dobro radim nešto, da li snimam kako treba. Na početku je jako bilo teško zato što su ljudi koji su me primetili kao da sam ja drugačiji, da sam poseban, da imam nešto drugačije, da sam recimo sarkastičan, da u svakom smislu drugačiji. A oni su na početku hteli mene da onako hejt komentarima da me spuste dole, to je da me sabotiraju, to je da odustanem od toga što želim. E sad, jako bitna stvar je što sam ja pre tog hejta koji je došao na početku, radio na sebi, sada ću vam objasniti kako. I meni taj hejt nije predstavljao nikakav veliki problem. Zašto? Zato što sam negdje bio već izgrađena stabilna ličnost i nekako hejt mi više nije predstavljao nikakav problem. E sad hoću vama da kažem šta je to otprilike, ali samo želim da kažem da hejt ne mora da bude nešto kad vam neko uputi neku konstruktivnu kritiku, to je prosto i treba da saslušate nekada kada niste u pravu, ili možda da nešto promenite kod sebe. Ne mora da znači da je hejt sve, kad vam neko nešto kaže, ovo nije u redu, promeni, to možete da razmislite o tome, znači to ne mora da znači da je to hejt. Ali kako sam se ja recimo izborio sa hejtom, nesvesno, to je kada sam krenuo ranije
to je pre mnogo pre TikToka i zato me dosta i ljudi koji idu u ove posle i koji žele ovime da se bave. Oni me pitaju kako Johnny da ja krenem sa TikTokom, kao ja se plašim, ja sam reagujem loše na hejt, povredi me što mi neko napiše kao jedan komentar. I ja mu kažem, prvo uzmi i pročitaj jednu knjigu, 2 knjige, 3 knjige, malo da radiš na sebi, u smislu da naučiš o nekim osnovnim stvarima, kako da se izboriš malo samopouzdanju. Tako sam i ja negdje izgradio sebe kroz čitanje knjiga i to svakome savjetujem da koji god posao želite da radite kako treba. Pre toga pročitajte neku knjigu koja će vam, preporučujem recimo iz popularne psihologije jako dosta knjiga koje sam ja pročitao. I to je negdje moja preporuka number 1. E sad, druga stvar je kada želite da se bavite javnim poslom i generalno nasilje na internetu, kada doživite hejt, jako je bitno da imate porodicu koja će da bude stup, vaš stup. Da prosto kada imate brata, sestru, mamu, tatu, osobu koja će da vas podrži, znači kada vam neko napiše loš komentar, koja će da nećete to morati da na primjer kačite na internet da vam je teško, nego ćete otići kod brata, sestre, mami i tate i reći ćete mama teško mi je ili ovo su mi napisali i onda faktički vi jačate jer imate osobu koja neće nikad reći šta se desilo s vama i zašto vam je teško. I lakše se osjećate, na primjer ja se lakše osjećam kada kažem sestrama šta da mi je teško zbog nekog komentara ili zbog nekog videa i onda sljedeći put budem još jači zato što ne razmišljam o tome, znam da imam porodicu u kući koja me podržava šta god da uradim i onda taj hejt više nema nikakav značaj. To je druga stvar. E sad, šta je sad do roditelja, šta bi roditelji mogli da rade kako bi njihova deca lakše pretrpela hejt? Opet kažem, hejt će biti svakako, šta god radili, za 15, 16, 17 godina i evo ja vam sad kažem da morate da se pripremite za hejt. Neko se nesvesno pripremi za hejt, a sada ću vam kažem kako to roditelji rade i generalno za roditelje savjet imam da moraju da vode računa šta im deca kače na internetu i koliko, da li pokazuju svoje lice na internetu, sad tipa od 11. do 14. godine šta deca snimaju, moraju da imaju u vidu to, pogotovo na TikToku, zato što je to mreža gde je sve dostupno i sav naš kontent, to jest video sadržaj, mogu da vide svi, nezavisno da li nas prati ili ne, tako da roditelji moraju da obrate pažnju da se deca ne snimaju, to je da ne snimaju svoje lice od tipa 11. do 14. godine, zato što je to jako opasna stvar. Nemam toliko vremena sad da objašnjavam, ali preko 2 godine iskustva na TikToku mogu da kažem da roditelji moraju da paze šta im deca kače na internetu. I jako bitna stvar je da roditelji u tom periodu svoju decu teraju, da ih prosto informišu o tome da je jako bitan sport, da se aktiviraju, da se druže u tom periodu. Ja tad nisam imao telefon u tom periodu, nisam snimao za TikTok, ja sam se družio, išao na sport, rekreaciju, prosto sam u tom periodu izgradio sebe, jačao, trenirao, znači negdje sam sebe izgradio da se pripremim kada dođe taj period, kada bude hejta ili kad se desi nešto, da ja budem već izgrađena i stabilna ličnost, tako da ne moram da toliko, da mi bude teško zbog hejta. Tako da to je moj savjet roditeljima. I negdje stvar koja se tiče i mene, ja sam influencer, da što više širimo svijest o tome i opet kažem, ovo će gledati svi. Ja kažem da možete meni da se javite, mislim kad god, u koje god vreme, da popričamo ako imate problem sa nasiljem na internetu, jer sam ja imao i ja sam ga uspešno rešio. Tako da pišite mi slobodno na koje god društvene mreže, ja ću vam odgovoriti. I što je najbitnije da završim, to je zaključak. Imam još mnogo, gdje ćemo još do zaključka. Sad bi samo da prokomentarišem, pošto mi dosta ljudi pita koji su to ljudi koji hejtuju i kako njih da prepoznam i kako s njima da se nosim, to jest ko su to hejteri, kakvi su ti ljudi. Ja ih gledam potpuno drugačije i ne predstavljam im neki problem, to su ljudi koji kao mi influenceri, samo oni žele pažnju na drugačiji način, u lošem kontekstu. Znači to su ljudi koji napišu komentar, ja ne znam zašto je bilo koja društvena mreža uvela ono da kada okačite komentar neko može da vam lajkuje taj komentar, ti hejteri. Oni recimo napišu neki komentar uvredljiv i oni gledaju svakog puta koliko je njihov komentar skupio lajkova.
I oni se time hrane i prosto ja tu negde gledam sa neke strane da je okej. Mislim, naravno da ih ne podržavam, ali to je prosto njihova neka vrsta pažnje na koju oni žele da privuku, jer ne žele da se snimaju, a opet žele da imaju tu pažnju. Znači, kada neko napiše uvredljiv komentar, kada on skupi veliki broj lajkova, oni njima to diže ego. Kao kad meni objavim video i dođe do 1 milion pregleda za neku dobru stvar, tako njima za lošu stvar diže ego. Tako da ja njih ne gledam sa neke strane da mi smetaju, zato što prosto, kao što sam već i objasnio, izgradio sam sebe i nema potrebe više da mi smetaju ti ljudi i nekako ih više i ne doživljavam. E sad, neki zaključak za kraj je da budete svesni sebe i da gledate da sve, prosto, isključivo sve, u najvećem slučaju, zavisi od vas. Znači, vi ne treba da sad krivite, ne znam, Slavicu, što vam je napisala ružna mi je majica. Sad ću ja njoj da idem na kuću i da kažem, što si mi napisala da mi je ružna majica. Ne. Nego je to do mene. Znači, ajde ja sad sebe da izgradim, da budem jači, da budem bolji, da mene ne povredi više taj komentar koji mi je napisala XY osoba. Znači, to je suština. Radite na sebi i prosto jednog dana, kada se još više priča o ovome, jednog dana ćemo obezvrediti hejt. Kada neko piše hejt, više neće biti, što se kaže, u modi, kao da nešto proziva nekoga. Tako da to je moj savjet. Hvala što ste saslušali sve što sam imao da kažem. Sada će moja koleginica Sumi pričati o različitostima i kako je ona, šta je ona proživjela i kakav hejt i kako se izborila sa njim. Hvala!